Hable. Hable. Papá, la te siento. Prófalo y ¿cómo estás? Niste! Dobar dan, ovo je isporuka bakinih kiflica, da li Nina želi? Izvolite, da bi Kenja, Nađa ima ustima da vam da dobro obrije. Tako. Dušane, uzmi papučice. Torta! Hoće ona tamo. Ajde, dođe ovo da je prebacimo u tvoju. Evo ja ću te prenesti. Kao da je Spider-Man torta. Evo tu. Ljubane, ja ću tata! Ne, tu je te moj. Ljubane, pređi s ove strane. Gdje da pređi? Pa... Aha, gdje ti je bila? Ajde, kako što. Što si lipa, deca, pa ja sam oduševila. Zaista. Nina ima divne prijatelje. U toliko priču, kad je Ljulja na nje, su stvarno pišu. E, ali, deco, meni će trebati pomoć, znate? Da se ne ugaša. Hoće li mi neko vratiti? Ali morat ćete da mi pomognete. Čekaj, ne. Ček. Teta Maja, teta Maja, duva svećice. Divan dan, divan dan, divan dan, našoj Maji rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila, živela, živela,